Dobrodošli, ja sam Ognjen. Danas ćemo igrati malo GTA Episode from Liberty City. Ajde, počet ćemo. Krenut ćemo sa jednim cheatom za motor, ajde. 6, 2, 5. 5, 5, 5. 0, 1, 0, 0. Evo, sad će tu da se stvori motor. I jednostavno samo sednite na njega i vozite ga. Igrat ćemo malo i misije sa čitovima. Evo, sad ćemo za snagu da. Za health. Evo, 3, 6, 2, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0, evo. Sad ćete da se čituje. Tako. Evo, sad vidite tu health, evo. Evo, sada, samo da obeležim tu, no, trčimo. Kod Tonija. Ajmo je kod njega. I tu da uredimo tu glupu misiju, ako uspijem. Ajde. Kako je to prodavnica da ne može da se uđe u njoj? Ajde, revolno. Ajde. Ajde nešto da pojedemo. Idemo u ovaj glupi kafić, ajde. Ajde, dečko. Zdravo, ljudi. Znam da glupo vam je kafić. Ajde, brže. Šta mi pričaš? Ajde. Uvijte na vas. Evo, restoran taj, pogrešio sam malo, ajde, daj mi tu pljeskavicu, ja da vam. Okej, šta se dereš, manju na jedan? Samo jedan. 100 dinara, okej. Ajde, ne. Biće mi žao, ali ću morati da sjebam ovaj kafić. Mali ljudi u njemu. E, sada mi daješ tolpić. E, tako. Ajde na mjesto se. Joj! Koliko sam izgubio health. Ajde idemo. Evo sad moram za snagu ponovo. Auto da čitam, čitavat ću ga posle, sad čekajte. Evo. Ako izgubim, tu ćemo da čitam helikopter i auto. Pa da vam pokažem kako je najbolje da se vozi helikopter. I najlakše. Ima jedna misija, ako znate ko ima ovaj GTA. Ima jedna misija gdje se ide kod nekog majmuna sad. I tu voziš helikopter, a u tom helikopteru pucaš na levi klik, dinamite, a na ovaj shift, ovo koji pištolje, metkove, ono brzo. Evo ovako, sada idemo, ajde bre, ste glupi, odvali mi vrata, brzimo s policijom, brš, kako ste vi glupi. Oh my
nerviralo nešto, nije ovaj delta, nego neki drugi. Nerviralo me zato što neki Roman Belić iz GTA 4. On je bežao. I on je bežao iz kola jer sam ga morao voziti. Jesi mnogo glup likušić. Mutav je. Htio sam da ga koljem, ali bi izgubio misiju. Pa mi je bežao, ja moram da ga udarim od pozadi. I onda da on mora da uđe, ne znam šta je sad. Joj, da. Joj, ne moram ova kola. Evo, ajde, sad ćemo da čitujemo ovaj auto. 2, 2, 7, 5, 5, 5, 0, 1, 4, 7. A ima i 2, 2, 7, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0, je tako. Ima i taj čit za neki drugi auto, ali ovaj je najbolji po meni. Joj, kako volim žuti, on ima lepu boju. E tako. Ajde uđi, majmune. Lupan jače, volim. Volim jače svetlo. Tako. Joj, znam ovu misiju, valjda. Da, to je laka misija, to je prosta misija. Samo trebam ovom majmunu da očistim kompjuter. Zdravo, majmune. E, tako. Znači... Sada... Evo ga, sada ovo, vidite ovaj, evo ga, i sada exit. To. Jeste, očistili smo mu kompić. Eto ga, pređena misija, prosto je bila. Tako, znači. Stari tako, ajde. Šta mi trubiš? Možda te zakoljem. Zašto si mi trubeo? Mrš, mrš, mrš. Trči, ajde, trči, trebaš da se bolje, bravo. A ti, ti si glupi, jeste glupi ljudi, ne mogu da verujem. Ajde, to ni bolje mi dobro. Ajde. Sad čit za heliš. Joj, Murija. A ne, nije. Šta je te s tobom? Evo, 3, 5, 9, 5, 5, 5, 0, 1, 0, 0, evo. Sada sačekamo samo čit. Znam pa će biti gotovo. Samo sačekamo. Evo ga glupi helikopter nazad. Ovako. Sad uđemo u helikopter i samo da vam pokažem. Ovako, kliknete duplo V da bi se popeli gore. Hit. Tako, odlično. I onda kliknete... ono na tastaturi desno i osmicu. Na osmicu i ono
sa strelicom maskica se daje. Ej, samo tako vozite, držite duplo V i ovo. Vidite, e tako, i vidite, sad samo idete, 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 idete. E tako, sada se, kada hoćete da se spuštate, kliknete S. Joj, crčit ću. Neću, neću. Tako. Ajde, izađi, majmuni, smutaj. Tako, bravo. E, i... To bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu.